Zbog toga sam izašla iz kreveta. Milica ispričala zašto ne spava sa Tomovićem, a onda oplela po Dragani. Marija poručila, ona je folirantkinja. Bila je kod mene u salonu, rekla je Milica. Marija i Miljana Kulić su sedele sa Milicom Kemez u dvorištu. Njih tri su razgovarali o trenutnoj situaciji o Milici i Vladimiru Tomoviću. Milica je otkrila zbog čega je napustila krevet u kom je spavala sa Tomovićem. Greška ti je bila što si bila sa njim u krevetu, nisi smela to da dozvoliš, rekla je Marija Milici. Ja čim su pomenuli nešto tako, sam izašla iz kreveta, nisam htjela da budem sa njim u krevetu. Mene su pomenuli moji, jer čim krenu priča o tome da ne spavam više ni sa kim, rekla je Milica. Nakon toga njih dve su se dotakle priče o Dragani Mitrović. Ona priča kako njoj muž nije dao da se šminka, a ona dolazila kod mene u salon. Na trepavice, nokte, frizuru, rekla je Milica. Ona je odvratna, folirantkinja. Kako je moguće da ti posle maltretiranja odeš kod njega? Kao neće da roditelji znaju da te šamara, rekla je Marija. Meni je krivo što je ona imala spontani. Žao mi je, ne daj Bože nikome, ali što posle nisi otišla. Svi su znali da on nju vara, a onda ode u Švajcarsku da zaradi pare. A ne, ona ode da operiše nos, ispričala je Milica i nastavila. Ja znam i vidjela sam poruke gdje je ona slala, dolazi u zadrugu, da mene u kanali, dodala je Kemezova. Kako je tekao njihov razgovor, pogledajte ovdje u tekstu. Pa da, sumnjivo je bilo sve s početka. Tužne priče, navikli su ljudi da prolazi, obično prođu u narodu i neko igra odmah na tu kartu. I sad Milica verovatno zna tu osobu pa govori to što govori. Marija ima svoje neke procene i ona je tu bez dlaka na jeziku, kako bi to Miljana rekla. I dosta mislim da je u pravu u nekim stvarima, da su u pravu u ovom dijalogu. Ne znam veliki koji je datum, ali zaista je previše onako počela da drami za neke stvari, kao da živim u nekom tamo veku, kameno doba, da se nešto danas, nešto je to sad strašno i sramota. Sad trenutno su ponovo negde potkačili Milicu, povezuje sa Tomom, povezuje sa nešto na tome Tomovića, Milica izlazi, plače, da je navodno zaljubljena, priznaje da je zaljubljena u ovog Toma, da čisto sumnjam, sve je to sada ono kao ogleda, osvrću se na onu zadrugu prošlu na početku, pa sad čim malu neku greškicu Milica napravi, odmah se nalepi još 50 grešaka, 100. A njima je odgovara, Milica lepuška, još lepše izgleda u ovoj zadruzi nego što je prošloj zadruzi, baš se prolepšala i na kraju krajeva mislim da nema veze ni sa Tomom, ni sa ovim Tomovićem i već ne znam kako se zvao, taj još jedan je bio. Nako, sa kim se povezivali, vidjet ćemo šta će biti Anđel Sion dalje muva tamo sa onim curama. Da li će se njih dvoje negdje naći u celoj priči, ima vremena. Ovi su svi onako prosto love situacije, love priče, nekako su nameračili se na pojedine lepe, zgodnije za drugarke i to tako kreće. I Milica je izašla napolje, puši cigaretu, verovatno su opet s nečim povredili, što je zaista jadno i ružno. Tako da vidit ćemo u ostalom šta će biti nadalje. Eto, jedan kratak pregled popodnevni iz vesti, iz ove novosti i malo osvrtanje na celu skupnu situaciju. Ljilja je gazda, Ljilja je simpatična, ona to onako šumenski prenosi, malo se napravi luda, nije ona ni luda, ni glupa, sve negde je to njoj jasno, ali što ona kaže, oni su sada u show programu. Za početka je postavila Frana i Taru. Fran se ugradio što se tiče Tare,
da ostanu na nekoj prijateljskoj osnovi, ipak je njemu stalo do Paule. E sad možda i njemu malo odgovara da malo bude tih nekih situacija, opet da se nešto dešava. Stoga vidjet ćemo. I sinoć je bio konflikt između Marije i između Zole. Zola, Marina priča, Zolina priča, Kristijanovo gledište na njihovu ljubav, što je upravo što kažu, ili je zaista toliko zaljubljen u nju, ili je ono korisno, da mislim da negdje zavola Miljanu i ta korist se provlači, prožimo, pa zaradio je on, zaradio je ona, tako da vidjet ćemo šta će na kraju krajeva biti. Oboje traže ponovo, traže poligraf, da se dokaže istina, mislim da dosta su istine rekli, provlači se poneka prava laž, Marija nešto prećutkuje, ne želi da priča, njeno pravo što se tiče nekog njenog života i porodice i braka, tako da malo drami previše sekirali Miljanu, ali Miljana je u nekim situacijama i ona takva kakva jeste, šašava, ali i dobro u osnovi, s toga vidjet ćemo, dragi moji. Zadruga 4 se baš zahuktala, stoga pratite me i hvala vam pažnje.